Mislim da nismo bili dovoljno opasni, imali smo problema u stvaranju šanci i ne znam, jednostavno jako malo šanci smo pravili i nismo bili opasni. Da li je tebi se nadalje stvarno postao? Pa ne, iskreno nije. Mislim da je sastavljen nekako taj najbrbeniji, najviše, da, najbrbeniji sastav i da je Mr. Sigur hteo da ostavi glavne kreatore odbrane za posljednje 30 minuta i da to pravamo da napadnemo svim silom, tako da nisam bio iznenađen. Sada kada se osvrneš na sve tri utakmice, šta je presudno uticalo da Srbije ne prođe u osmini finala? Pa baš to, mislim da nismo bili dovoljno opasni. Mislim da smo imali dosta problema u stvaranju šanci. Bili smo obrveni, igrali smo čvrsto. Dosta puta smo to delovali na terenu, ali nekako nismo bili mi ti koji kontrolišu utakmicu. Većinom smo se branili, mislim da su to neke krucijalne stvari. Je to opredeljenje ili je situacija? Da, to je deo dogovora, ali mislim i kada smo imali loptu i kada smo pokušavali da se dajemo neke šanse, da jednostavno to nije bilo dovoljno dobro. Dosta grešaka u pasu, loših rješenja, tako da mislim da ceo tim, svi kao tim, nismo uopšte bili dovoljno opasni.